Veliki pozdrav svima, izvinjam se što sam tupava, ali ovo je neki video kao kućna varijanta i šta god. U pitanju je jedan izazov, kao što ste vidjeli u naslovu, i ovim putem želim i vas da izazovem, kogod želi da se priključi ovome, zato što je u pitanju nešto što je veoma zanimljivo, što će nas sve malo aktivirati posle novogodišnjih božićnih praznika. U pitanju je 100 abs challenge, odnosno 100 trbušnjaka challenge ili 100 ne znam šta god challenge. U svakom slučaju reč je o tome da svaki dan imate različite vežbe, stavit ću vam fotografiju tu negde, koje morate da ispunjavate kao zadatke i svaki put imate jednu vežbu koju morate da uradite 100 puta, tako da ćemo danas početi sa danom 1. Trudit ću se da svaki dan snimim nešto, možda ću nekada ukombinovati 2-3 dana odjednom, ali ću se potruditi da svaki dan bude neki video, tako da, eto, ukoliko nekad ne uspijem da izbacim, ovo će mi biti odlična motivacija da snimim ovaj video, da uradim zapravo ovaj challenge. U suštini ja ću raditi i 100 abs challenge, ujedno i sa squat challenge-om. Challenge će trajati 30 dana, tako da eto, bit će zanimljivo. Ja sam se uslikala na samom početku, uslikat ću se na kraju, ukoliko odustanem, ubijte me, obezite me ili tako nešto. Tako da eto, nadam se da će biti zanimljivo, pa hajde počnemo. Dakle, za početak, ja sam napravila ovdje sebi od nekog starog ćebeta i ja se izvinjavam što je ovakav kadar i sve to zato što ja prosto trenutno snimam sa telefonom i nemam kameru trenutno ovdje i moji roditelji su jako založili, tako da jako je toplo u mojoj sobi. Uzela sam neku običnu majicu, čisto da možete kasnije da poredite razne rezultate. Imam ljubičaste čarape, ali to nije ni bitno. Dakle, za prvu vežbu, ovo mi je kao prostirka. Kućna varijanta, što da kažem, ćebe na 3 puta i bit će vam mekano ukoliko imate problema sa kičmom, kao što imam ja kada radim ovakve vežbe. Dakle, šta je potrebno? Potrebno je da legnete, znači bukvalno da vam leđe budu onako praktično potpuno na zemlji, kukovi sve, i onda je potrebno, imate razne pozicije, poenta jeste da rukama radite ovo. Znači ne da im motarate razno i što god, potrebno je da ruke budu skroz ravne, da radite ovo i da podignete ovako kao grudni koš, ramena, što god, glavu, da odignete i da radite ovo. Pozicija nogu može biti ova, može biti ova, može biti ova i može biti ova. Sve zavisi od toga koliko možete da izdržite, koliko ste u formi i tako dalje. Ja nisam u formi, tako da ću ja se truditi da bude ili ova, kako god budem, ili verovatno neki polupoložaj, kao, ne znam, verovatno mi je lakše malo ili što god. I potrebno je to uradim 100 puta. Ja ću brojati, verovatno ću utišati ton, pustit ću neku muziku ili što god, pa ćemo vidjeti koliko će mi vremena trebati da uradim ovako nešto. Hajde da počnemo. Zabrojala sam se. Ne znam koliko sam radila. 80 sam prestala da brojim zato što sam se jako znajela. Ali ću raditi još 10 za svaki slučaj, pa ću na kraju u videu izbrojiti koliko sam zapravo radila. Dakle, ovako. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ljudi moji, ja umiram. Ok, mislila sam da će mi ovo biti teže.
Sada ćemo da pređemo na čučnjeve. Kada je reč o čučnjevima, odnosno 30 Day Squat Challenge, ja ću snimati ovim uglom zato što negde drugo da stavim, bukvalno sam stavila telefon u svoj orman. Ja ću, ovdje imamo gledalo s ove strane, staću tamo i nadam se da ćete me vidjeti dobro. Ostavit ću se svaki slučaj, evo odmah da napomenem, video odakle ja gledam ovaj challenge, odnosno odakle ja pratim ovaj challenge, tako da ukoliko budete željeli da gledate na engleskom, vi pogledajte slobodno taj video, a ukoliko ne budete željeli da gledate na engleskom, ostanite uz mene. Ćebe nam više ne treba. Ne znam koliko me vidite dokle, ali prvo ćemo se malo zagrejati tako što ćemo malo kolena i noge kao da trčimo u mestu. To ćemo raditi da razmetamo naše mišiće, ali da se mi zagrijemo. Jedan udah. I možemo da počnemo. Prvo ćemo uraditi 10 čučnjeva. Znači pozicija jeste da vam noge budu u ravni sa kukovima i kada radite čučanj, puštate guzu, odnosno kukove, u liniju vaših kolena, ovako, ali vaše kolena ne smiju da odu previše unapred, da ne prelaze visinu prstiju, a vaše grudi ne smiju da odu isto također previše napred, tako da idemo da uradimo 10 čučnjeva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je za početak za zagrevanje. Sljedeću vežbu ćemo raditi po 10 puta na obe strane. Dakle, prvo ćemo ići ovako. Ja nemam dovoljno prostora pa ću se okrenuti dijagonalno, ali ću vam prvo pokazati o čemu je reč. Dakle, prvo stojite ovako u mestu i desnu nogu, bukvalno protegnete koliko god možete i naslonite se na desnu nogu, držeći ruke ispred vas, a zatim se vratite i vratite. Zatim levu nogu, ispregnete ove mišiće, vratite se u sredinu. Desna, leva. I tako 15 puta, to je 10 puta na obe strane. Ja ću stati ovako, ne znam koliko ćete vidjeti, ali ću brojati. Tako da idemo. 3, 4, sad. Desna, leva. 2, 2. 3, 3. 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Zatim ćemo se vratiti i uradit ćemo ponovo još 10 čučnjeva. Dakle, pozicija u liniji kukova i idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udah. Zatim ćemo uraditi još 10 ovih. Dakle, idemo, ali ćemo se potruditi da budemo još niže. Dakle, desna, leva, 2, leva, 3, leva, 4, leva, 5, leva, 6, leva, 7, leva, 8, leva, 9, leva, 10, leva. Tadam! Sada ćemo da uradimo nešto, još 10 komada ovih. Dakle,
ovako se radi. Idemo jedan korak napred i spuštamo se, ne znam koliko vidite mene, probat ću da ostanemo ovako. Dakle, jedan korak napred, spustimo, vraćamo se, položaj. Drugi korak napred, spuštimo, ovako i vraćamo se u položaj. Idemo, 1, nazad, 2, nazad, 3, nazad, poenta je da odete što više napred, 4, nazad, 5, nazad, 6, nazad, 7, nazad, 8, nazad, 9, nazad, 10, nazad, 11, nazad, 12, nazad, 13, nazad, 14, nazad, 15, nazad, 16, nazad, 17, nazad, 18, nazad, 19, nazad, 20, nazad. Udah. Istak. Vratit ćemo se u položaj i radit ćemo još 10 čučnjeva. Dakle, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i idemo još naših 10 na stranu. Dakle, desna, sredina, leva, sredina, 2, 3, 4, 10. Vraćamo se na naš položaj i idemo ovako. Ponovo ovaj naš treći pokret. Ili četvrti, nađem se. Dakle, korak napred, spustimo koleno nazad. Napred, spustimo koleno nazad. Ruke ispred sebe i idemo još 10 komada. 1, 2, 3, 4, 5, moje mišiće izgube kontrolu, 6, 7, 8, 9, pomenula sam se, 10. I to bi bilo to, ljudi. Imajte u vidu da ja nisam profesionalni trener, imajte u vidu da se ja ne bavim bukvalno ničim što ima veze sa sportskim aktivnostima, ali sam svakako umrla. I nadam se da će nas ove vežbe motivisati kako mene, tako i vas. I ovo radim čisto i isključivo u cilju motivacije. Ne zaboravite da se dobro istegnete nakon ovih urađenih vežbi. Naravno, mene su na kraju jako boleli mišići. Još uvijek sam zadihana, popijte dovoljno tečnosti i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Evo da se usnimim prvi dan posle treninga. Čisto da se, znači, ne uvlačim stomak. Na leđima imam prilično masti. Spoileri su naravno tu. Dakle, kao što vidite, sad ih helanke trenutno možda malo skrivaju. Ali, generalno, sam se baš mnogo obutila i cilj mi je da ovo spadne. Tako da vidjet ćemo na kraju ovog videa kako će sve, to jest na kraju ovog 30-dnevnog izazova kako će da izgleda. Naravno uključit ću i šetnje i plesne vežbe, zato što planiram da plešem malo trenutno sada u ogledalu, a zatim i da se istegnem i vidjet ćemo kako će ovaj izazov da se završi.